Dracula, Dracula y Dark Souls y Cosoni. Black sam otišao. Ovo stavljam u video, brad. Ko je brži, BMW M5 E60 ili BMW M5 F10? Znači, razlika je nekih... Moj auto je E60, on je 2009. godište, dok je M10... dok je F10 2012. godište. Ko je brži, pišite, a mi idemo da vidimo. Let's go! Sa nama je Juan, evo nas u igrici. Kako je, Juan, što ima? Evo, brati, jao sam lazanje. Uuu, nice. On vozi ovaj zlatni F10 koji je brutalan, a ja vozim E60. Dakle, let's go! Idemo lagano, lagano, stoko. Znam ja lagano. Sam bio dupe, a? Čekaj, nisam ga turirao, stani. Kako se čuje? Pa se bre čuje. Beži me s to prdavče. Ovo ima V10 bre. Vicious nice. Ja iskreno mislim da bi trebao E60 ovaj moj da pobedi. Po nekim proračunima mojim. Ali to ćemo da vidimo, to će sada kaže statistika. Dakle, Juančiki, idemo u pit. Jesi spreman? Odaj si kolega za kasala. Hajde stižem, čekaj. Evo nas, sad ćemo da vidimo, znači pišite hashtag E60 ili hashtag F10. Ajde, beži bre divo. Gle, došao još jedan. Znači mi kad snimamo, svi dolaze. Kad ne snimamo, nema nikog. Dobro je, to je dobro znati. Jesi spreman, Juan? Spreman, bro. Čekaj da provam jednu tehniku što reče onaj jedan lik. Kaže, drži kvačilo, ubaci u prvu, drugu. Ne. Drži kočnicu, ubaci u prvu, drugu. Aj, evo mu launch control. Dobra tehnika, lačo. Jesi spreman? Tri, tri, dva, jedan, sad! Ja ga shiftujem na manuelu. Ja na automatiku. Kako si brži tako? Papa tu! Jesi zadnja vuča? Zadnja. Stok sve. God damn! Si siguran da je zadnja vuča? Aj ga sad potpiši ispred nas. Kako da ga potpišem? U prvu brzinu i pun gas. Evo. Zadnja vuča, bog te dragi. Pobedi nas F10, idemo ponovo. Možda ja nešto nisam uradila kako treba. Kako si ti krenuo? Koji ti je start bio? Launch control, prva brzina i pun gas i sam šalter. Pa i uvoj brzina. I nije ti klizalo? Pa onako, mora sam da držim lan. Ošurio nas je F10, ali to me sad pojda da ga mi ošurimo kad ga nabuđimo. Ali idemo još jednom da proverimo u trki. Daj mi... Veliki tuki. Sada će viš šta je veliki tuki, ba to. Bravo. Inače, idemo posle ove trke na autoput da vidimo top speed M5 i druge M5-ice. To menjamo, tj. Malo sam promenio ovaj, kako radimo i to. Jesi spreman? Nijem. 3, 2, 1, sad! Jo, sjebao sam, vraći se. Koliko sam glup. Rođe je umjesto kvačilo, ja kočnicu pritisnu. I to auto u životu nisi upalio. Majke mi moje, sad me sve sramota, brati. Ti će to i se češti si. No, naravno. Ajde opet, jesi spremen. 3, 2, 1, sad! Kako nas bije F10 i jao! Unakazio nas je F10. Pa ba! Sad ćemo da vidimo kad sam trebao da shiftujem. Do 9000 obrata ja sam mogu, ali... Džaba, dosta je brži. Idemo na autoput! Ajde, žeži! Prođegavam! Brate, koliko si brži! Forzo, pa kam ga realnost? V10 motor imam, bre. Aleuu! A imaš ti V10! Kako me povećuje ovako!
Inače, već sam testirao M5-icu, ide 280, top speed stock, tako da možemo odmah komotno da idemo na festival i idemo da buđimo. Let's go! Javno, sad ćemo da buđimo. Javno nas, buđimo auto! Wow! Sad ćemo da buđimo kolca, zadnja vuča, naravno, zadnja vuča for life. If you die, you know where to do it. Malo ćemo da ga nagrmimo sa nekim spoilerima, zadnji nećemo do duše da stavljamo jer je odvratan. Stavit ćemo gume da hvata neki dobar gripić. Stavit ćemo široke da mogu da ga zašlajfe dudu. Ali acceleration mi omanjuje. Idemo na dosadan deo i onda idemo da obojimo auto, a zatim na trke. Let's go! Ti znaš. 77.000 košto upgrade, brate. Ovaj auto je skup. Em što mora da ga kupiš, em što moraš da ga buđiš, brate. Design... Jel bi ti da ga dobiješ novog i nabuđenog? Mora ne, njebe. I sad ćemo da uradimo, imam u planu jednu boju. Inspirisan, boja je inspirisana Jotinim novim autom. Da li ćemo mi to moći da izvedemo? We will try. Znači, prva boja znači neka zelena, ali ona je znači crna, razumeš? Zatim, sledeća boja je isto zelena. Ja budala napravim boju i podrndam ga. Idemo ovo opet, repete. Eto, valjda sam ga nateturao nekako kako sam hteo. Zatim, haoba ide u karbonu. Zatim, retrovizor ide u karbionu. Zatim, pomašao sam boju, čekajte. Znači, idemo u karbonu. Spoiler, tačnije, što sam dobio prozivke još jako davno, ja to zovem Alip. Felne takođe, Clippers, njih ćemo da stavimo u zelenoj i to tamnoj. I naravno crna stakla, dakle to je to, sve spremno, idemo na test. To, čakila, čakila i tak su, i ko su oni. Daleko sam otišao. Ovo stavljam u video, brate. Dačko vidi da padnu nesvest, brate. I ko si ti? I ko si ti za čarenu kruku? Ajde. Hvala Kvan za kontenat. Dobro, mogu zanjeći. Oću, oću. Dakle, evo smo, evo kako izgleda moj BMW. Izgleda moćno, brutalno. I evo njegov isti dizajn, nije ništa menio. Ali imam osjećaj da ga sad dobijamo. Imam neki osjećaj. Jesi spreman? Tri. Osjećaj. Jesi spreman? Yeah. Tri, dva, jedan, sad! OMG, kakva vožnja! Od strane da je Delgada, o ne. O ne. O ne. Kako si brži tako? Idemo na revanše. Mnogo je brži, ne razumem o čemu se radi. Kako možda bude brži od 2.10? Sunce mu milo. Sad ću da ga launchujem u drugu brzinu, pa ćemo onda da vidimo. Idemo sad u drugu launch, jesi spreman? Mm. 3, 2, 1, sad! Ne! Šta se dešava sad? To se dešava da... Aaaa, kako je bilo blizu! Ne razumem. Boga mi. Kako je mu ubio nolko prvu, kako me sad ovo... Laš sam u šiftal, ne. Mene ništa nije jasno, braću. Idemo na autoput, da vidimo top brzine ove dve zverčice. Ček, ček. Rod iz rod. Zagrejao sam gume, sad si gotov. Ajmo polako, kreni. Aj ti, ti spori. Kakva ide reactions imamo. Pa dobro, nije baš bio toliko dugačak put, ali ono... Tu ćemo da ga driftujemo, brate. Au!
Ovaj auto je okej za drift, samo što sam ja noob i nema setup za drift. Nije ni diferencijal, ni suspension, ništa, tako da ga mi driftujemo zapravo. On je za trke, ali ga mi zabacujemo i bez drift setupa. Ali nisam zadovoljan, tako da, ali verujem da je ovaj auto jako dobar za drift. Po Benku Lebatan, spoznat, tom. Evo ja driftujem, da, definitivno, 5 metra kvadrat. Da imam suspension, drugačije bi bilo, baš bi bilo dobro, ali nemam, tako da ovaj drift propada skroz. To bi bilo to što se tiče ovog videoklipa, ako ste uživali, ostavite like, subscribe, share, a mi se vidimo u sledećem klipu. Ćao!